Opština Topola krajem decembra bila je jedina šumadijska lokalna samouprava koja iz republičkih rezervi nije dobila ni dinar. Predsednik Skupštine opštine Topola, Dragan Jovanović, rekao je tada da mu je to kompliment jer budžet Topole nema problema. Da li još uvek mislite da vam je to kompliment? Po suštini, ako se kaže formulacija na osnovu kojeg su ljudi podnosili zahtev, a zahtev je bio za likvidnost budžeta, vi znate što znači reč likvidnost, znači da je budžet nelikvidan, to jeste kompliment. Ali sa druge strane, kad sam to rekao potpredsedniku vlade Nebojši Stefanoviću, on mi, to je 4. januara, on mi se izvinuo i rekao, Dragane, stvarno primi moje izvinjenje, da smo mi, ne samo u Šumadijskom okrugu, mi smo jedina opština u Srbiji, pazite, u Srbiji, čak i Čajetin i neke druge opštine su dobili po 2, 3, 5, 10 miliona, samo mi nismo dobili. Tako da sam vratno ja kažnjen, odnosno zbog tih izlaganja koje ja imam, ali vi znate da ja bar nemam dlake na jeziku, tako da to ispada. S jedne strane jeste kompliment, ja sam jedina opština u Srbiji takođe gde mi se hvalimo da nam je za 15% manji budžet nego prošle godine. Svi će izaći i reći kako su im budžeti, ne znam koliki, a niko neće da kaže koliko je tu uvećane administrativne takse, koliko su uvećane te takozvane ekološke takse. Niko neće da kaže da je opština Topola jedina opština u Srbiji gde od 1. januara godine neće se po domaćinstvu plaćati ekološka taksa od 1200 dinara na godišnjem nivou. Mi smo jedina opština u ovom centralnom delu Šumadije gde će, na primer, registracija, ja sam rekao, jednog polovnog autića Opel Kadett od 1400 kubika biti 50 evra jeftinije u Topoli nego u Mladenovcu. Pazite, samo to su podaci. Ja sam dao uporedno, na primer, podatke za jedno selo Mijakovci, koje ima lepo selo Voćarsko u Čačku, i moje selo Plaskovac, koje su slične veličine, gde, na primer, njihov seljak plaća 140% veći porez na poljoprivredno zemljište, ono su na seljaka ovde. I na taj način, mi bi mogli za jedan dan da za 100 miliona, na primer, podignemo visinu budžeta i da se hvalimo kako nam je budžet rekordno veliki, onda vi odete ovde na 1000 metara u obližnje selo i vam kažu, daj bre, Dragane, seljak nema para, teška je situacija, sad malo popušta jer je prosto je tako vreme. A čime ćete da doknadite tu razliku u budžetu? Ono što je Jovanka i što vaši evo, i gledalci treba da znaju, znači mi, hvala Bogu, nemamo skoro nikakve zaduženje. Nam je odnosu na ukupan budžet zaduženje 0,028% ili 23 miliona dinara. Tako da mi sve što smo planirali, mi smo sve to radili, a Bogu hvala, nismo se zaduživali. Vodili smo stvarno domaćinsku politiku u svih ovih 15 godina, tako da ne može niko doći da mi kaže, e, nešto što smo planirali nismo uradili, pa je to problem. Tako da, nekada treba i narodu pomoći i reći, ljudi, nije vreme za povećanje poreza, nije vreme za povećanje firmarina. Privreda je u teškoj situaciji. Ja se zalažem i to sam i kad je bio budžet u Skupštini Srbije, ja sam podnosio amandmane da se ne povećaju samo plate i penzije u javnom, znači platu u javnom sektoru, se povećaju svima. Kako? To znači da se privreda rastereti i porezna zarada se smanji svake godine za jedan indeksni poen, jer bi to omogućilo i privatnicima da povećaju plate. Javni sektor živi od realnog sektora, koje je realnom sektoru teško, kratkoročno, a mi smo imali 2008. godine kad se sećate ta koalicija, Demokratska stranka, ups, pa dogovor bio za povećanje penzija, to je dovelo do kolapsa budžeta. Mi imamo loše iskustvo i treba da budemo svesni da bi u ovoj zemlji krenulo na bolje što se tiče plata. Ne može samo da se povećavaju plate u javnom sektoru, to nije dobro. Jeste to lepo da mi kao poslanici glasamo pa da se hvalimo time, ali to je... Pa dobro, nije vam prošao budžet, amandman. Pa nije prošlo, tako je, ja o tome govorim. Imate gomilu stvari, pa meni nije prošlo ni amandman koji je pod meni besprekoran, a stalno govorim o njemu, to je za agrarna plaćanja za budžet u Ministarstvu poljoprivrede. Ja sam predložio, pazite, vi imate IPARD fond Srbije, 230 miliona evra, koji je besprekorna stvar za pomoć srpskom agraru. Pre neki dan smo u Beogradu imali predstavljanje 2 godine IPARD-a u Srbiji. Od 230 miliona do sad je plasirano kroz projekte 127, a utrošeno samo 6 miliona. Pazite, do sada samo 6. I to je 5 kod nas u Topoli visine od 1,4 miliona evra. E sad zamislite, svi ostali projekti, samo jedan iz Čačka, sve od Savi, Dunava, Južno, nema ništa i ostalo je Mačve i Beograd. I kad pitate sad kako ljudi, mislim, zašto? Mi tehnički nismo spremni. Nismo spremni jer Vojvodina ima garancijski fond, još šta je poenta? Ja sad u Boznovi dobijem rešenje od IPA da mi se vraća lupan 20 miliona za neki projekat, ja te pare dobijam tek 90 dana po dobijanju upotrebne dozvole za objekat. Objekat treba da isfinansiram sa 400.000 evra, na primer hladnjaču. I sad se u praksi dešava da vi imate zemljište, imate projekat, imate građevinsku dozvolu, treba vam keš pare.
kredit nijedna banka neće ovako da vam da. I onda kažete, ja odustajem od svega toga. I onda vi dođete u situaciju da budete ovde kod kancelarije, da ja molim bankare, da opština čini stvarno nešto što nema veze sa njenom ingerencijom, da bi ti projekti prošli. A malo ko ima uopšte nerealni živaca da se time bavi. I zbog toga mi tapkamo u mestu. I onda imate nerazumevanje administracije koji kažu, pa da, bolje da damo mi sad subvencije za ne znam ovo ili ono, a nećemo dati pare. Da sam ja samo tražio da kad vi dobijete rešenje od IPARD-a, da vam se automatski to rešenje bude zalog u upravi za agrarna plaćanja i da ta visina novca u roku 10 dana vam legne na račun i sa time bi vi već mogli svojim učešćem da dobijete lakši kredit od poslovne banke, da završite investiciju i da nakon završetka investicije sredstva iz IPARD-a kada se vraćaju odlaze u upravu za agrarna plaćanja. I taj krug se zatvori, mnogo efikasnije svi možemo da radimo, možemo da funkcionišemo, ali nažalost nije bilo sluha, ali nadam se da će biti. A šta je vaš motiv onda da podržavate Srpsku naprednu stranku ako vam amandmani ne prolaze u Skupštini? Samo da nešto kažem. Ja sam izabran u Skupštinu Srbije 2016. na listi koja se zove Aleksandar Vučić, Srbija pobeđuje. Tada kao Nova Srbija 2017. svi znate šta se desilo oko podrške Vučića. Ja sam taj jedan koji je govorio na mitinzima Aleksandra Vučića veoma jasno i glasno zašto je važno da bude predsjednik države. Ja sam iskreno i verovao i sada verujem da je Srbiji potrebna politička stabilnost, da je nama potrebno da donesemo teške odluke vezano i oko Kosova, i oko uopšte međunarodnih tih integracija, i da se zna gde je i šta je Srbija. Nažalost, oko nekih stvari sam se prevario. I to jasno i glasno kažem. Ja sam samostalni poslanik, ja glasam u Skupštini za ono što mislim da je dobro. Ja nikada ne glasam za, na primjer, odluke koje su loše. Evo sad zadnje, na primjer, gde sam glasao protiv povećanja TV takse, jer sam rekao, ako treba da se poveća, zašto se ne vrate regionalni javni servis? Zašto mi u Šumadiji živimo u jednom mraku? Zašto? Znači, ako treba iz kase svih nas, poreskih obveznika, da se uzima novac, da mora ravnomerno da se rasporedi. Mi smo 2017. ja sam govorio to upravo na tim mitinzima, rekao da ćemo doneti uredbu o regionalizaciji subvencija u agraru. To znači da ne može država sada da daje subvencije da se sadi malina ispod Fruške gore. I to ona polka i polonija i sa time se ubija cijena tradicionalnih proizvođača u zapadnoj Srbiji. Nije prihvaćeno, rekao sam, nikad više za njih neću da glasam. Prosto je to tako, pazite, ja sam realan čovek. Nažalost, vi imate sad izborni zakon za Skupštinu Srbije koji je proporcionalan, čisto i da imate od 250 poslanika bar 200 koji uđu u Skupštinu, da niko pojma nema ni kako se zove. Pa sad kad bi neko ovde trebao na ulici da nazove po imenu poslanik iz Šumadije. Mislim, neko da zna kako se zove poslanik iz Aranđelovca ili polovih poslanika iz Kragujevca. Niko ne zna uopšte. E, u tome je razlika među mene i njih. Ja sam čovek koji ima svoj stav. Ja taj stav uvek jasno iznosim. Da li se to nekome dopada ili se ne dopada, šta da radimo. Imam i nekad i lične probleme zbog toga, kao ovaj intervju koji sam imao za emisiju Dobra zemlja oko uslov otkupa poljoprivrednih proizvoda, gde sam prvi u Srbiji izašao na Evropsku i rekao kakvi monopoli ili karteli postoje kod otkupa, to je za dan se pomenuo. A kakvi postoje, podsjetite? Pa evo, ja sam samo podsjetio da je, nažalost, jedan eksperiment koji je postao još pre 10 godina sa malinarima, gde se to pokazalo za trgovce kao dobra praksa, a to je da, da svedete broj izvoznika, na primjer, na 10, i onda tih 10 sedne i dogovori se pred početak otkupne sezone o ceni. Pošto oni jedni drugima ne veruju, daju firme, između firme, ja ovo sam sedao svega, ja sam ovo spreman da svedočim, ono sam rekao ministru policije, o što vam govorim, a to je da oni potpisuju blanko menice između sebe, da ne bi neko izdao, kako oni to kažu, i dao veću cenu. To se sad dešava s otkupom višnje, sa svih drugim trešnjama, da kažem, ranim voćarskim sortama. Evo, da se vratim na malinare. I onda se malinarima nikada ne da prava cena. U sve ovo što se dešava sad sa ulaskom ovde ovih poljskih sorti, mađarskih, koje imaju lep izgled, ali nemaju kvalitet kao što ima Vilamet, naša tradicionalna sorta iz zapadne Srbije, mi smo doveli do toga da su malinari potpuno propašteni. E sada, onda se nekome setio da bi to moglo da se uradi sa svim drugim voćem i 2016. godine, pri kraju godine, onako bez, da evo ni ja čak to nisam znao, donosi se jedna uredba o zabrani izvoza na rusko tržište voćarima koji imaju hladnjač ispod 500 tona kapaciteta. Uz obrazloženje koje je onako bilo vrlo mudro, a to je da zbog reeksporta robe, jabuke poljske, mali, odnosno jagode iz Grčke,
da je potrebno da ruska strana to zahteva i traži zbog lakše kontrole velikih hladnjačara i to je u danu, na primjer, od 500 i nešto izvoznike Srbije svelo na 150. E, zatim i to nije bilo dovoljno, pošto 150 tih 150 mi imamo 5-6 jakih izvoznika iz same Topole i centralne Šumadije, tu je Maslševo koje pripada formalno Kragovicu, ali oni prosto ljudi su vezani za nas, za Topolu. Elem, ni to nije bilo dovoljno, onda se desi, na primjer, u 2019. Monil je jedna bolest koštičavog voća, gde se cijela, ta Monil je, na primjer, karantinska bolest samo Rusije. I nigde više, niti u Srbiji, niti u Europskoj uniji, niti u Belorusiji. Dešava se da naša roba, i to samo zahvata koštičavog voća, znači to je breskva i šljiva. Naši kamion odlaze na rusko tržište, tamo se svi vraćaju, znači cijela Srbije. Vraćaju se i dolaze u karantin u Suboticu. Političkim kontaktima i vezama samo jedna firma iz Smedereva dobio odobrenje da svoje kamione vozi da dalje prodaje, a svi ostali su morali da svoj robu unište. I što je najgore, da dobili su svi zabrane izlaza do kraja prošle kalendarske 2019. godine. Da se možete zamisliti kako je to bilo situacija, da smo mi ovdje u danu imali pad otkupne cijene od 15 dinara. Jer da se imali takve razgovore, ja živim na selu, sam sam proizvođač, i onda smo gledali šta da radim i kako ćemo uopšte da se spašavamo. Onda su mi otvoreno svi moji srednici rekli, Dragane, ti si sad taj, ti si naš, ti mora da izađeš i mora da kažeš ovo. Nas, nažalost, niko neće ništa da pita, ti moraš da izađeš. Bez obzira kakav je tvoj odnos i sa Vučićem, i sa ovim, i sa onim, ja sam izašao na televiziju, čak i voditelj bio zaprepašen da sam ja smio o tome da kažem, pa me čak i upozoravao da li pa mi kaže, to svi znamo. Da li se nešto promenilo nakon jeste, toga? Jeste, nećete verovati, posle 5 dana. Ministar koji u tom trenutku bio u Moskvi, na sajmu, jednom velikom sajmu Moskve ishrane, je odmah rekao da će se te stvari promeniti. Nećete verovati da je posle 10 dana krenuo izvoz za Rusiju, kako bi mi rekli, kao lagna voda. I sa druge strane, vidim da se ovi spremaju te izmene svih uredbi, tako da je to taj jedan gest koji nije ovako bio ni prijatan, naroče ne za mene, jer sam dobio prijatelje, moja majka je završila u bolnici, se završio ipak dobro. I kako biste, da završimo taj deo o voću i poljoprivredi, kako biste sada ocenili odnos države prema selu, prema poljoprivredi i prema voćarima, pre svega ovde u Topoli? Pa to je hladno, nažalost više hladno. Ono što je predsjednik Vučić koji mogu na energiju dosta dobri stvari uradio, mislim da nekako najmanje razume poljoprivredu. I ovaj ministar je sada verovatno najgori po zadnjih 20 godina, da je na nesreće za srpske vrljanjega. Privatno znam dosta dugo, još kad je bio gradonačelnik Sremske Mitrovice, mi smo zajedno na vreme i poslanici 2008. godine u Skupštini Srbije, kao poslanici liste DSS Nova Srbija. Ali ja ne mogu da shvatim da mi, samitelj srpski seljak, ovako kakav je trenutno plaćen najskuplju naftu u ovom delu Evrope. U delu Evrope, pazite, najskuplja nafta. Kakva nam je mehanizacija? Ono, opet sam rekao kakve probleme imamo oko IPART fondova, gde bi te pare morali sa, ne obe ruke, nego sa petru ruku da zgrabimo i da te pare samo dovlačimo oko nas. Mislite, IPART, grad Kragujevac koji kije, nema jedan projekat IPART. Mislim, to je stvarno neverovatna stvar. Sa druge strane, već sam govorio oko otkupa, neshvatljivo, ja cenim isto energiju ministra Krkobabić, ali da se u Srbiji osnivanjem zadruga ne bavi ministarstvo poljoprivrede. On je to prosto ne shvatio. I onda ja ispadnem da li ja nešto možda nisam u pravu ili ja sam jedan od autora zakona o protivgradnoj zaštiti, gde sam se svima popao na glavu pričajući koliko je to problem u Srbiji. Oni su rekli, ok, Dragane, vi ćeš u radnoj grupi koja piše zakon. Mi smo zakon napisali kod ono najboljih u Evropi. Što to vredi kad se on uopšte ne primenio? I sad smo došli u paradoksalnu situaciju. Ako ja na vreme zaratim sa direktorom Republičkog hidrometeorološkog zavoda, mi ćemo imati rakete i sve će da funkcioniše, ali ako vi nemate onu stvar ili petu da njemu kažete kako stvari funkcionišu, vi ćete imati užasnu situaciju i vama će sve grada popijeti. Znači to je, evo, dotle, to je, mislim, su stvarno stvari koje su ono kao za riplje, verovali ili ne, ali to je u praksi tako. I zbog toga stvari u srpskom agraru nisu dobre i treba bi što opet da se promene, kažem da se nese uredba, pre svega da se zna gde se šta može saditi što se tiče voća, da se promeni odnosi kod osnivanja zadruge, ne prema zadruge kao deo preduzeća koje će da propadne za 2 godine i žali Bože para što se za to daje, nego da se naprave kao kooperative, kao u Topoli što je bio domaćin. Znači,
da ima tu jedna veza između ovog lokalne samouprave, kooperanata, da se to sve lepo uveže, da se taj novac koji će država i opština da se isprati do kraja. Tako da ima tu mnogo što šta, nažalost, mi bi mogli o tome da pričamo bar pet ovakvih emisija. A ja moram da primetim da i vi, vaš koalicioni partner iz Kragujevca, Veroljub Stevanović, nijednog trenutka ne kažete ništa loše, niti kritikujete predsjednika države, a s druge strane, vrlo ste skloni kritikama da kritikujete ostatak Srpske napredne stranke, ministarstva i tako. Pa, to je možda, evo, moguće da sam previše emotivan. Da, zato što gledajte, ja, porodica Vučić, Aleksandra i Andreja i njihovog oca Batu i znam tolike godine, već skoro 15-20 godina, to je samo pokazati koliko smo amatorili. Ali sa druge strane, stvarno ono što, ta energija, može to nekom da se dopada ili da se ne dopada. I moje ćerke kaže, tata reci, pretara se ovo na televiziji. Znači, gledajte, može to svima da se dopada ili da se ne dopada, ali ta energija koju Aleksandar Vučić posjeduje i koja menja stvari je stvarno za svako poštovanje. I zbog toga, i ceneći sebe, ja sam u tom učestvovao, kažem, govorio sam skoro na svim njegovim mitinzima i stvarno sam uložio deo sebe u sve to, sad bi ispalo da ja pljunem sam sebe. Ali sa druge strane, i kad vi kažete Vučiću argumentovno za stvari kao što sam malo pre rekao, oko otkupa poljoprivrednih proizvoda, oko neke druge stvari, on je taj neko ko nije, neko ko neće da vas sasluša i neće da kaže nismo u pravu. I kod infrastrukture, gde smo imali problem s ovim putem Topola Kragujevac, pa međutim se pojava tendencija Zoran Milanović, pa smo menjali jednom projekat, pa drugi put projekat. Znači. Ali opet da izgurat ćemo do kraja uz naravno njegovu pomoć. Jer te neke kapitalne stvari mi ne bismo mogli da radimo bez njegove pomoći, stvarno. A zar ne bi bilo normalno da se te kapitalne stvari rade uz pomoć institucija, pa, ne uz pomoć jednog čoveka? Pa nažalost, kod nas očigledno su neke stvari postavljene tako kako su postavljene, ali ja pre svega grdim i kritikujem ministra. Zamislite da sam ja ministar, evo. Da će Bog da to onog dana bude. I zamislite meni da dođe neko i da kaže sad će umjesto vas da bude, vi ste tu formalno, ali će da odlučuje neko iznad vas. Mislim, to bi bilo smiješno. E zato ako su ti ministri sebi to dozvolili, da se oni ne pitaju, onda ili ne treba da sede na to mesto, ili treba da prosto ih mi još više, da moram pred donacima navoda da kažem, grdimo, jer oni su stvarno kao ikebane, neke jedna bruka i sramota, i zbog toga i zaslužuju svaku vrstu kritike. I vi ovde u Topoli i Veroljub Stevanović u Kragujevcu imate u najmanju ruku komplikovane odnose sa lokalnim SNS-om. Ne, ja nemam komplikovane odnose. To se veoma čini. Znači, ja sam vodio listu koju jedinu u Srbiji 2016. zvala Dragan Jovanović, Aleksandar Vučić, Topola pobeđuje. Tada je SNS bio deo te ekipe, onda je se došla, mi pobedili smo 70% na izborima, i onda neki preletači iz tih žutih pređu tamo kod njih i onda oni postaju neki takozvani koordinatori i onda kažu ovi što su sa Draganom, a Dragan je previše jak i ne trebamo, ako imamo jakog Dragana, on će onda tako te njegove seljake da podržava, ovi šumadinci vole takve, pa mi onda treba njemu malo da skrešemo krilo, a to znači da ćemo da mu stavimo malo neki kamenčić u cipelicu i to on tako dođe, onda ćemo žute neke da dovedemo tu SNS, onda ti dođu i kažu, mislite, mi koji smo njih pobedili 2016. 2012. 2008. i kako god hoćete izbora, oni nam sad dođu i kažu, pa mi hoćemo i mi u vlast. Jer mi smo sad SNS. Koji ste bre vi SNS? I gde ste vi to bili na nekim izborima? I šta ste vi to radili? Tako da ja tu nisam imao nikakvog pardona. Ja sam njima rekao, molim vas, odmah ste izbačeni. I mi jesmo opština gde je lokalni SNS takozvani. Oni dao su sad poverenici, da oni već ne znam te njihove odnose, to me ne zanima. U suštini je, mene uopšte to ni ne zanima, niti me to uopšte interesuje. Oni ako hoće sa mnom na izbore, Aleksandar Vučić to potpuno otvoreno zna, znači kad mi vodimo kampanju, to se zna kako se radi. Ako oni hoće sami, ja nemam ništa protiv. Meni je važno da je, prosto nemamo razloga, Aleksandar Vučić je predsjednik države, on jeste predsjednik najmoćnije stranke, on ne zna prosto ni, moram da kažem, verovatno i zbog svojih obaveza ne stiže da to isprati po dubini, po kao, oni su realno najslabiji u Šumadiji. Oni su ovde u Šumadiji stvarno jedna situacija i sve njihovi kadru i sve ostalo, to je Bože sačuvaj. Ali, osim Knića, na primjer, da ja gospodina Nikolića stvarno izuzetno cijenim, ostalo je to sve, da bolje da se preskoče komentar.
Stevanović je najavio koaliciju sa Spasom, političkom organizacijom koju predvode predsjednici opština Čajetina i Novi Beograd, Milan Stamatović i Aleksandar Da. Šapić. Kakav je vaš odnos prema To je, pazite, toj znači, koaliciji? zajedno za Šumadiju i bolje Srbi imate zajednički rad i ono što je važno to je da napravimo što veće po cijeloj Srbiji kontakte i to se u ovom trenutku znači, odnosi na podršku za lokalne kampanje. Vidjet ćemo još kako će sve to izgledati. Ja sam još 2018. godine govorio da bi izuzetno značajno bilo da Srbija dobije jednu listu koja bi se zvala lista samostalnih ili kao na primer Hrvatski most, lista nezavisnih kandidata koji su ranije bili ili gradonačelnici ili su sada gradonačelnici, uspešni su ljudi i mogu da naprave određene rezultate. Da mi možemo sutra da kažemo građanima, evo mi smo se okupili na jednu listu, vi se sećate, ja sam to zagovarao što smo 2007-2008. kada smo pravili jedan sistem, ako se sećate tada udruženje, gradonačelnik i predsednik opština Pandam, ovo je državno je udruženju gradova i opština, ovo što imate na nivou države. Zajednica gradova. Dakle, zajednice, jeste. I mi smo tada to još govorili, tada je to bio Palma i neki drugi ljudi, gde smo rekli da bismo jednog dana trebali da izađemo, naročito mi koji smo 2004. izabrali na svoje ime za predsednike ili gradonačelnike, jer hoćemo da Srbi jednom zna za koga glasa. Ovo sad što moja opet se vraćam na izborni model, koji je potpuno nakaradno da vi glasate samo za nosioca lista, da uopšte ne vidite ko su ljudi koji se nalaze na toj listi, smatram stvarno nakaradnim i da je potrebno da se to hitno promeni. A hitno je da prosto izađe na primer 15 ili 20 ljudi na listu i kaže mi smo vodili te i te lokalne samouprave, napravili smo to i to, smatramo da možemo u Srbiji, evo moja mala skromna, kažem, bori se na višu agraru, neko će govoriti na primer kao što je Šapić koji ima izuzetne rezultate na Novom Beogradu, a on je olimpijski šampion i čovek koji može da se ipak pohvali nekim rezultatima. Svi znamo što je Verko radio u Kragujevcu za 14 godina. Imate tu još i Vasić, on je moj kolega 2004. gradonačelnik Pirota, jednog grada u istočnoj Srbiji koji je jedan, moram da kažem, i nerazvijena regija u našoj zemlji koji je napravio neverovatne rezultate. To su uspešni ljudi, ali sa druge strane, ja imam tu emotivan teona sa Vučićem i vidjet ćemo kako će sve to izaći. Mislite da može da se dogodi da ne dođe do te koalicije? Pa može da se dogodi, ovo. Može da se dogodi sve i svašta. Ja bih u svakom slučaju saradnje će uvek biti, apsolutno će uvek biti saradnje, ali sad da li ćemo biti zajedno, da li ćemo biti na drugim listama, još ipak rano. Da li to pomalo liči na nekadašnji URS? Ne, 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 lista samostalnih kandidata, to što je Dinkić bio zamislio te regione, to je, ja o njima sam govorio sve najgore, vi se sećate i mojih govora, što u Skupštini, što ja sam i ovde u kancelariji, ovde mi je dolazio Dinkić i nudio mi da pređem tada 2008. Ja sam bio jedini opozicioni predsednik opštine u cijeloj Šumadiji, centralnoj Srbiji, žutima i G17 i SPS-u, jedini. I izdržao sam ceo mandat i uspeo sam 2012. da pobedim sa 65% na lokalnim izborima. Zato ja nisam to hteo. Sada smatram da je potpuno drugačije vreme, da su se ljudi iskristalisali koji po imence znaju i umeju da naprave rezultat. I to je ono što mislim da predsjednik Vučić mora da cijeni, a ne da samo gleda da li će neko uveč ovi njegovi poltroni da šalju izveštaje i da kažu ko tu šta, kako radi, da li je neko na televiziji. Ja nisam čovjek koga će da nateraju da svako jutro ustane da kaže kako je predsjednik najlepši, najbolji, najpametniji i da to vam bude jedini plus. Ja sam čovjek koji će svojim radom i nervima danas da primi ovde 50 građana, da rešavamo svakoga dana probleme ljudi, da ne budemo, znači da, kao što se meni desilo od 2016. da idemo u kampanju sa Radomirom Nikolićem u svim selima, da na svoje ime izvučemo glasove za SNS, da on nikada više, za 4 godine ne dođe u to selo. Mislite, a ja dolazim ovde iz susedne opštine, primjer u Čumić i Crvenim pred tim ljudima i sad kad smo im davali neki kamen, oni su iz Kragujevca poslali komunalnu inspekciju da im zabrani, još sam obezbedio donaciju, pazite, donacija PZP Kragujevca, 2000 kubika, mesnoj zajednici Čumić, sve potpisano, dolazi komunalna policija iz grada Kragujevca da kontroliše zašto se to daje. Mislite vi to? Mesto kaže, ljudi daj bre, ljudi gaze puteve kao da su u 19. veku. E, ja nisam takav. Dobro, ali Radomir Nikolić je verovatno da bude ponovo kandidat Srpske napredne stranke za gradonačelnika Kragujevca, u tom slučaju možda dođete u situaciju da ponovo budete u koaliciji sa njim. Veoma teško, to je isključeno, to je praktično nemoguće.
ja sa njima posle 2016. godine takvima da vodim bilo kakvu kampanju, a da su obmanuli i prevarili ljude, ne dolazi opisu. Ja vam se neću baviti politikom. Ako bih morao da biram između toga da pljunem sam sebi u licu i da se povučem da idem kući, ja ću pre da idem kući, imam, hvala Bogu, zlatnu malu dečicu, imat ću čime da se bavim, jednostavno to neću da radim. Znači, meni politika jeste nešto što je obeležilo moj sadašnji život, ali ona nije život. Tako da, draga moja Jovanka, imate neke stvari koje su preče politike. Ja sa takvim ljudima nikakvu kampanju da vodim ne mogu. I ti želim, i ti hoću. To prosto neće moći. I još poslednje pitanje, da li ćete kao narodni poslanik u Skupštini Srbije da glasate za izmene zakona o lokalnoj samoupravi, odnosno smanjenje cenzusa na 3%? Apsolutno ne. To vam kažem, apsolutno ne. Ja ću biti kategorično protiv. Ja i kada sam pisao program moje stranke Bolja Srbija, stavio sam velikim svojima da se mi zalažemo za većinski izborni model. Druga bi se pesma u Skupštini pevala kada bismo mi poslanike birali da ovde to pola bude jedna izbranica, da ima jednog poslanika i da svi znaju ko je taj narodni poslanik. Tako isto i u Kragujevcu, i u Rekovcu, i u svim drugim mestima ovde širom naše električne nadije. Šta je ovde važno? Ako mi sada, pazite, prvo mi je potpuno neverovatna stvar, da meni uopšte neko je palo na pamet da 3 meseca ili 4 pred izbore meni izborni zakon. To u jednoj normalnoj demokratskoj zemlji ne bi moglo. Drugo, da vi smanjite cenzus, da u Skupštinu uđe i Kurta i Murta, meni je to stvarno neverovatno. Pa mi ćemo tamo da imamo kao bublju pijacu. Ja sam se zalažem, ako ostaje proporcionalno, da se poveća cenzus za koaliciju na 7%. I to ću pisati kao amandman. A sa druge strane, pisat ću amandman da se 50% poslanika bar bira na ime. Da se od 250 poslanika 125 bira većinski, a 125 proporcionalno. E, onda može da bude za taj proporcionalni deo 3% cenzus, ali to je za samo za stranke pojedinačno, za svaku koaliciju 7%. I to je onda ozbiljan politički sistem gde ćete vi moći, ja razumem i stranke, trebaju da uguraju neke svoje stranačke aparatčike, kako ih ja nazivam, koji ne bi mogli na ime nikako da prođe u svom mrznutom narodu, i to sve razumem, ali hajmo onda da damo kvalitet skupštine, da tamo budu ljudi, koji neće smeti, pazite, neko da im tamo bukvalno udari šakom i kaže morate za ovo da glasate, ne mora. Ljudi moraju da shvate da ljudsko dostojanstvo nema cenu i da ovo sad što mi, nažalost, vidimo kao lošu praksu, a to je da tamo prolaze sve i svašta, bez ikakve diskusije, da tamo ustaju poslanici koji čitaju kao onaj literalni rad u srednjoj školi, pa naši su najbolje, najpametnije, ovakve, onakve. Mislim, meni je stvarno muka od svega toga. Ja sam poslanik u 3 mandata, nema više gleda ni jednog dana. Mislim da čak i treba neko drugi to da radi, jer ovo, ako se ovako nastavi, možda više nema svrhe. Samo dobijem sam sebi problem i ću se oko svega toga razboleti, gledajući kakve sve vi... Pa znate kako jedan su imali idealnu šansu? Ja opet se vraćam na temu poljoprivreda, preduzetništva. Pa mi smo propustili neke svoje šanse, na primjer, da rešimo kvalitetan zakon o radu, da se ne brukamo, na primjer, da ovi mučeni radnici koji rade u stranim firmama, da se ne sikiraju da li će imati, ne znam, od godišnjeg odmora plaćeno do toga ako žena ostane u drugom stanju, da li će se produžiti ugovor. To je naša istorijska šansa koja nije prosto i smela ili na neki način nije prihvaćena. Tako da, eto, to su stvari o kojih ozbiljan narodni poslanik mora da razmišlja. Naročito ako dolazi još i Šumadija, mi smo ovde jedini državotvorni deo zemlje i nažalost, ovo što sam i rekao predsjedniku Vučiću, jeste da dobra ideja sa autoputem koji će se, ne znam, zvati Vožd Karadžić, kako su ga već to ide nazvati, ali od ideje do realizacije je veoma dug proces. Mi imamo veoma loše iskustvo. I zbog toga bi ovde trebalo malo da se pomogne. Vidite vi nekako sve planovi Preljina, Pojate, gore zapadna Srbija, tamo istočna Srbija, u Šumadiji vrlo malo se priča. Ne znam ste to vi primetili, evo ja vam kažem. Mi smo primetili, ali smo očekivali i narodni poslanici da primetili. A gledajte, evo ja govorim o tome širom otvorenih usta, evo ako mogu tako da kažem, i meni je samo žao, znate šta, evo, ja ne znam koliko ovdje ima poslanike Šumadije, niko vam ne govori, osim mene, koji sam eto došao na neku crnu listu da videli ste iz republičkog budžeta, svi dobiše pare, samo ja, eto, zbog moga jezika, očigledno nisam. Mada, s druge strane, ja to doživljam i kao kompliment, da nam je opština,
evo da kažem, jedna lepo ovako skockana i domaćinska, ali sa druge strane, zbog nekad svog jezika, možete i da me grabusite. Hvala vam najlepše. Hvala i vam.